Mi ovde jesmo potpisali Patrika Lazića i Milenu Depolo, od kojih je potekla cela ideja, ali ono što mogu da vam kažem da je sigurno jedna polovina teksta, to jest sve one stvari koje mi kao glumci sa našim imenima iznosimo, su stavovi, naši stavovi, naše rečenice koje su prosto izašle iz nas na svaku od ovih tema koje je Patrik zadavao u ovoj jednoj zadatoj temi. Pa da vam kažem, ja mislim da to već više ništa nije čudno. Narodno pozorište Pirot već godinama možemo slobodno reći da je društveno angažovano i govori o problemima s kojima se svi mi suočavamo. Ono što je nekako kuriozitet, nije bilo lako prvo se odlučiti, lepo ja i kažem, stvarno je jeziva tema i bilo je otpora prema njoj, ali nekako kad vidite ovaj podatak na kraju predstave i ovu rečenicu koja kaže da se za vreme trajanja predstava ubilo 9 tinejdžera u svetu, to je zdravstvena statistika, ona nije izmišljena kao i bilo šta u ovoj predstavi, onda stvarno dođeš do toga da neko nešto mora da progovori o ovome. Razumem ja da živimo i u teška vremena i ovaj COVID nas naravno pritiska na sve strane, ali mislim pozorište stvarno ne može biti nešto što služi samo da se čovek nasmeje. Mislim da moramo skrenuti pažnju i negde generalno ja želim da verujem da ako jedan mladi život bar razmisli o tome što želi da učini, o tim svim stvarima koje mu padaju na pamet, mislim da smo mi ispunili zadatak.